Dobar dan. Sloboda je da sam slobodan čovjek, da se mogu kretati kud hoću. Pa, dobro, sloboda isto, dobar smijeh je isto vrsta sloboda. Ma budemo jesta moja sloboda. Jako se sretan da sam među ljudima, da sam mogu s njima razgovarati, da mi prije vreme provede. Sreća je jako teška definicija. Sreća je imati i dobre ljude oko sebe. Ja sam sretan, pogotovo kada plače, jako sam sretan. Pa ljubav je nešto predivno. A ne znam kako je objasnim. Ljubav je kad nekom nešto daš, pokloniš ono, i srcu. To znači da se, to znači, čekaj. A da je jedan Zgodan Mikić, onda bi ga malo okrenuli za čas.